Pozdrav youtuberi, kao što ste već vidjeli u naslovu, sklapamo kompjuter za 450 evra, to je gamerski kompjuter za 450 evra. I znači, ovo je ono odličan kompjuter za ove pare. Znači, ovo je neka najkritičnija cena. Ja sam išao i hteo sam da uzmem neki FX procesor, ali nije to moglo nikako. Za te pare nije moglo, da su 500 evra, moglo bi da se uzme FX procesor neki, ali sa ovim parama, to je, ne znam, 54.050 dinara, valjda, tako nešto, sa tim parama nije moglo da se uzme neki FX, tako da sam morao da uzmem, znači sad ste da vidite šta sam sve uzeo. Tako da, hajmo da krenemo. Procesor sam uzeo quad-core 860K Ryzen na 3.7 GHz, 8.890 dinara. FN2 Plus socket, znači već sam rekao, hteo sam da uzmem FX, ali niko se nije uklapalo, zašto su ploče za njih mnogo skupe i onda da su ploče po 4000 moglo bi da se uklopi, ali pošto najjeftinija ploča sa SATA 3 konektorom je 8000, što je stvarno pa mnogo i nije moglo niko da se uklopi, tako da sam morao da uzmem ovo. Znači, ovo je onaj procesor koji smo koristili u dosta klipova i ono, ovaj procesor se dosta dobro pokazao, on je u rangu sa Intelovim. To je sam gledao na onaj CPU boost sad, da li on laže, neki su pričali da on nije tačan, ja ne znam, ali ja gledam na njemu. CPU boost kaže da je ovaj procesor, upoređivao sam ovaj i i5-4440 i tu su negde, tako da ovaj u tom rangu, a dosta jeftiniji. Mislim, tako pokazuje CPU boost. I znači, tako da, eto, znači, dobar procesor za male pare, ko hoće da uzima neki procesor, nek uzme ovaj, neće se pokajati sigurno. Onda imamo dalje, matična ploča je Gigabyte, GA, oznaka je GAF2A68HM-S1, znači, FN2 Plus socket, čak već nisam rekao Gigabyte, to je 5290 dinara. Ono, ko hoće nek čita, ja ću sad samo nešto da kažem. Znači, podržava A seriju i Athlon. Ima, znači, dva slota za RAM, DDR3. USB 3.0 ima, dva puta USB 3.0 porta pozadi, 64 GB je maksimalna količina memorije, znači ovo broj podržanih, to smo već rekli. Onda RAM podržava od 1333 do 2400 MHz, ima PCI 32-bitni, jedan ima PCI Express 16 puta slot, to je, znači, jedan PCI Express 3.0 puta 16, ima PCI Express 1 puta slot, jedan PCI Express 2.0 puta 1, ima PS2 portove, ima, znači, dva, to su oni zeleni i ljubičasti, ono, ima SATA 3, ima ovi USB priključci, ono, zvučnu karticu integrisanu, evo napomene tu šta je već, a nećemo da čitamo, znači ono, dobro je, dobro matična, mislim, trebalo bi da je dobra, ja iskreno da vam kažem, ne znam, nisam koristio Gigabyte, ali ja mislim da je Gigabyte jedna od boljih proizvođača matičnih, tako da, ono, verovatno da je ova matična dobra, tako da, eno, znači, preporučio vam ovu matičnu, znači, ja sam nju uzeo, e sad, kakva je, to ne znam, mislim da je dobra. Idemo dalje, grafička kartica GTX 750
Ti palit strom X, znači 2 GB overclockovana, 128 bita, aktivno hlađenje, kao što možemo i da vidimo na ovoj slici ovde. Znači, ima VGA, DVI i mini HDMI. Znači, ono, dobra je grafička. Znači, verovatno, sad ćete da kažete, a, to je neko sranje, palit, strom X, šta je to, to je neka glupost. Znači, nije, ova marka je zaista, ono, dobra i moj drug je koristi i ono, nije mu se pokvarila, ima je već, ne znam, godinu dana možda. Od kad se pojavilo, on je odmah kupio i, znači, ono, koristi je već i duže vreme i ovo, i odlično radi. Tako da, eto, preporuka od mene. Znači, 18.000, 2 GB DDR5, znači, 1085 kroz 5500 MHz. Na toliko je klokovana. Ja, znači, dobra grafička za 18.000. Idemo dalje. RAM memorija, tu smo uzeli 8 GB. Znači, dovoljno. Mislim, ono, mi možete sad i 16, ali bi to ispalo nešto mnogo skuplje, pa nismo uzimali 16. Znači, ovo je Kingston HyperX Fury Black CL10, 1866 MHz. Šta još možemo da kažemo? Znači, 8400 dinara, ako već nisam rekao. Evo da vidite kako izgleda. Ovo je zapravo 2x4. Znači, ono, dobar RAM. Znači, imamo dalje. Hard disk Seagate Barracuda, oznaka je ST1000DM003, 64 MB mu je buffer i 7200 RPM-a. Ovo je jedan, onako, znači 1 TB ima, ovo je jedan dobar hard disk za male pare. Znači, ovo je, ja mislim da je ovo najjeftiniji hard disk koji ima 64 MB buffer i 7200 RPM-a. Nisam siguran, ali mislim. Košta 6790 dinara, što je ono dobra cena. Znači, imate 2 godine garanciju, forma 3.5 i ovo, znači, čitajte ovde, ali nemate ništa prosim da pročitate. Znači, imamo dalje. Ovo sam uzeo, ajde za svaki slučaj, Samsung SH224DBBB SATA Black, blablabla. Znači, evo, ovo mu je naslov, sad je ovo kad bi pročitao celo. Znači, ono, ako imate od nekog starog kompa, mislim, ovaj dečko što me pitao da sklapamo ovaj kompjuter, ako već nisam rekao ovo sklapamo zbog pitanja, znači, ovaj dečko što me pitao za, izvinjam se, da mu sklopim ovaj kompjuter. Možda ima od nekog starog kompa ovo, pa ne moraš ovo da uzimaš, nego uzmi od tog starog kompa. Ja bi ti preporučio ovo da imaš, jer ne znaš kada će ti potreba, ali ti sam odluči. I zadnja komponenta, to jest dve komponente, to jest jedna nije komponenta, nego mesto gde smeštamo sve komponente, to su kućište i napajanje. Znači, ovo je neko Blueberry BC M42-560. Znači, ono, dobro, dobro kućište, evo vidite, ništa posebno, ono, klasičan dizajn, a unutra dobijate i napajanje od 560 W, što je super, znači ne morate da kupujete napajanje. I znači, to košta 4600 dinara. Ja, znači, ovo je ono dobro kućište. Vi možete sad uzmeti neko kućište od 8000 i napajanje još
3-4 i onda morate da uzmete neku slabiju komponentu i šta vam vredi, ono, nemate lepo kućište, a slab komp. Mislim, ono, ja sam vidio neko na onaj kupujem prodajem. Kad gledam polovne računare, neko kupi kućište od 8.000, neko Cooler Master i mi sad vidimo sliku, li, brate, ovo neko mnogo dobro, a stavim mu cenu, na primer, ono, 300 evra, na primer, a taj komp, mi vidimo to kućište i odmah mislimo, li, ovo mnogo dobar komp za 300 evra, daj da vidim, kad ono, uđemo, muček, on ima Kelleron na, ne znam, nija, na 2.7 i neke gluposti, nema grafičku, ima integrisanu, i onda, znači, to sam vidio neke gluposti, tako. Znači, šta vam vredi izgled ako nemate dobre komponente, mislim. Ovo kućište je sasvim dovoljno i po izgledu i fono, šta će vam više? Ovo moje mi se sviđa da što ima ovo kao prozor, ovaj za otvaranje, ali dobro ima ovamo pored onaj kao providan prozor, to je jedino ono, kao da kažemo, lepo, ali moje kućište košta ovoliko, a to bez napajanja. I vi da uzmete još neko napajanje, to bi ispalo 7.000 i znači ispalo bi mnogo skuplje. Tako da, eto, znači ovo kućište mi je sasvim dovoljno. I eto, znači, ako je ovaj dečko iz Niša što me ovo pitao, ako je iz Niša, kojim slučajem može da mi da pare, ja ću da kupim sve komponente da mu sklopim. Ako nije, onda ništa. I eto, znači, to je to za ovaj klip i vidimo se u nekom od narednih klipova.